Kažu da najviše posla tokom ovih zimskih dana imaju vinari. Treba probati i treba pretakati vino. Evo nas u domaćinstvu Tome Slobode sa naslednikom o tome da li je to tačno, da li imaju vinari dosta posla u zimskim danima. Pa ima posla oko degustacije vina, pretakanja su završena pred Novu godinu, pred Božićne i novogodišnje praznike, a sad je samo velik posao što je degustacija u toku i svako veče su muke u pitanju. Mora da se probaju kobasice i sve svinske đakonije i vina pored toga i onda diže se i krvni pritisak i slika, sve se popravlja i nabacuju se kilogrami. Dobro, oni će se trošiti kad počne da se radi napoje. Pa posle Svetog Trifuna kad krene rezidba vinograda, onda će krenuti da se troše kalorije i kilogrami. S obzirom da smo imali onaku godinu prošle godine i sušnu i sve, govorilo se o tome da je kvalitet grožđa bio dobar. Kakav je kvalitet vina? I kvalitet vina je za ovu godinu odličan. I to je jako, jako vino, jer je nakupilo grožđe dosta šećera, veliku količinu slasti imalo i ne treba toliko vina da se popije, da bi uhvatilo manja količina, pol litre do litru, ko popije može lepo da spava. S obzirom da je ova kuća poznata i po tome da pravite i prodajete vino, imate dosta vinograda, kako je interesovanje za domaće vino? Pa ko voli domaća vina i kvalitetna vina, on dođe po vino, a ko je samo kod kuće da ima vina, da prođe Božić ili svečar, ode kupi onaj tetar pak, jeftinije mu samo da prođe, narod dosta nema para i onda nema para da kupi kvalitetno vino, nema ni hrane da kupi, a ne da daje na alkohol. Pomenuo si to da uz veče, uz ove svinske đakonije i sve ono što ide, vi imate i te, na pijaci držite tezge u Novom Sadu, suhomesnati proizvodi, kako se oni traže, se oseti besparica? Oseti, to se baš fest oseti besparica. Hoće ljudi, uzmu 100-200 grama, nemaju, ranije su uzimali po pol kile, kilu tablu slanine, sad tabla mora da seče na 5 delova. Ovo što imate stoke u dvorištu, imali hrane za njih dovoljno? Pa bici, ali jedva čekamo maj da kosimo detelinu. Možete pogledati gore u senjaru, već je dosta velika promaja u njoj. A i u Kotobanji kukuruz svakim danom je veća promaja. Troši se. Kako izgleda pšenica i jel se pripremate za prihranu? Pa pripremamo se za prihranu, a bilo bi dobro da padne neki sneg mali, po snegu da se baci, da se to otopi, da se ide odmah u zemlju dole.